Reprezentacija Srbije je, nažalost, izgubila i poslednje promile šanse da će obezbediti taj baraž i otići nekako na naredni mundijal koji će se igrati u Severnoj Americi 2026. godine. Ali možemo reći da od sutrašnje utakmice počinje i neki novi početak, neka nova era kada se radi o našoj reprezentaciji. O tome je pričao i Veljko Paunović i danas i prethodnih dana na svojim konferencijama. Evo mene ispred Čaira, ovde sam sa svojim drugom Ivanom Cvetkovićem sa portala Sportske.net. Znate ga verovatno, često ga pominjem i u drugim videoklipovima, tako da moj Ivča i ja ćemo danas na neki način najaviti sutrašnju utakmicu sa Letonijom, proći malo i utakmicu od pred 3 dana, to jest, pred 2 dana iz Londona, jer Ivan i ja smo pričali interno, lično, ali ništa pred kamerom, tako da želim da vi čujete i njegovo mišljenje o toj utakmici, a proći ćemo naravno i današnju konferenciju koju su imali Saša Lukić i selektor Veljko Paunović, kao i dati neke, ajde da kažemo, predikcije kada se radi o barem toj bližoj budućnosti reprezentacije. Mičo, imaš reč? Dobro reč svima. Tako je, upravo si, nova era srpskog reprezentativnog... Priči glasnije. Nova era srpskog... Češ da sečeš, a? Ne, slobodno pogledaj. Tako je, upravo si, Marko, nova era reprezentativnog srpskog fudbala po ko zna koji put, ovoga puta i sa novim selektorom. Onako, neke moje prve impresije su bile da su momci spremni za rad. Videli smo sada na treningu da je atmosfera bila jako dobra, što je inače uobičajeno, bez obzira na i kada su loši rezultati i kada je atmosfera okolo selekcije, saveza, pa i u društvu onako malo pritegnuta. Momci se dobro ponašaju, sasvim dobro rade, tako da iskreno očekujem još bolju Srbiju, ofanzivniju, naravno, pre svega konkretniju u napadu i nadam se pobedi, naravno. Da, evo, mi smo, kao što možete da vidite, kao što sam rekao, ispred Čaira. Momci iza nas trenutno obavljaju svoj poslednji trening pred sutrašnju poslednju utakmicu u ovim kvalifikacijama koje, eto, rekli smo, nažalost su se neslavno završile po naš tim. Hteo bih tebe da pitam, kako si ti vidio utakmicu u Londonu protiv Engleske? Jeste opet poraz, jeste poraz koji nas je eliminisao, eto, iz te kontencije za baraž, ali složili smo se da smo videli znatan boljitak u odnosu na nekoliko prethodnih utakmica pod Pixijem, a pogotovo ako uzmemo u kontekst da je Veljko imao svega 3 treninga, ako se ne varam, sa ovim momcima i svega par dana provedenih u sportskom centru u Staroj Pazovi. Tačno, upravo se, baš smo pričali o tome pre utakmice, podelili smo utiske. Ono što je meni prvo upalo u oči jeste da su te linije tima, o famoznim linijama tima o kojima smo često i govorili, a ja često pisao, dosta onako, da kažem, prostor između njih se smanjio, što je odlično, naročito protiv jedne od najboljih, možda i reprezentaciju u najboljoj formi na svetu u ovom trenutku. Osim toga, video sam i obrise jasne ideje Veljka Paunovića u igri i takođe videlo se i da je s ekipom odradio malo treninga, svega 3 kao što si rekao, i da generalno za nešto više, za nešto konkretnije mu je potrebno više vremena. Defanzivna struktura tima je bila sasvim na zadovoljavajućem nivou, s obzirom da su momci posle 4 godine, osim u par neuspešnih eksperimenata, igrali sa 4 u odbrani i to je bilo nešto... Čekaj da prođe ovaj ljubim, šta radi? Ajde, ne. A da vidi on iz gola da ne izlazi, znaš što je. Kako? Da. Pre 10 minuta. Generalno, ta utakmica sa Englezima ne bi trebalo da bude neki reper onoga što ćemo vidjeti od Paunovićeve Srbije generalno. Očekivao sam neke slične sisteme i metode u igri kao što je bilo pre 10 godina kada je sa našom reprezentacijom osvojio svetsko prvenstvo za igrače do 20 godina. Tačno je falio jedan dupli pivot, drugi target man u vidu Sergeja Milinkovića Savića. Apsolutno.
jer Vlahović očigledno nije mogao protiv više čuvara, a i ono što je uradio, ono što sam ja mogao da vidim odradio je sjajno, s obzirom na sve okolnosti. Veljko je, ja ovako da te postavim, jel se po tebi video jasan boljitak tokom tih 90 minuta u odnosu, nećemo da uzimamo Englesku kao reper, kao što si rekao, ali konkretno ove kvalifikacije? Definitivno, tim je mnogo organizovaniji. Šta bi izdvojio, naravno? Tim je definitivno mnogo organizovaniji, mnogo koncentrisaniji kod defanzivnih prekida i ima ideju šta raditi u ofanzivnim prekidima. Vrlo je teško nadskočiti i uopšte ili nadtrčati engleske fudbalere bilo u kojoj situaciji, a kamoli na prekidima gde se tim Engleske sastoji od nekih od fizički najdominantnijih igrača u ovom trenutku. Te jasne obrise igre sam video sam takođe i puno energije. Nije bilo onih faulova, prekršaja koja dolazi iz frustracije. To mi je jednako bilo takođe jedan pozitivan pomak. I pametnije delovali. I kada smo gubili loptu i kada nije išlo, nije bilo onih zakasnelih faulova, žutih kartona, da kažem glupih. Sad, neko je primetio da smo mi imali samo jedan žuti karton, ako se ne varam, tako? Da je to bio odraz kao da nije bilo dovoljno borbeno, međutim, momci su se borili u tom nekom sportskom okviru koliko je moglo i zaista ja nisam mogao da tražim više od onoga. Meni je bilo jako drago, ako je već takva situacija, smo izgubili tu utakmicu, da, kao što si ti rekao, jer si bio u Londonu, da je sektor Paunović bio jako potišten zbog poraza i taj neki mentalitet gde se nikada ne predaš, gde nikome ne priznaš po znacima navoda da je bolji od tebe dok se ne odigra utakmica, to je mentalitet koji nama treba. Apsolutno se slažem. Moram ipak da te pitam za startnu postavu, jer video si ti verovatno komentare po društvenim mrežama, po drugim portalima, na tvom portalu, da se ljudi dalje čudili, pitali, bili, ajde da kažem, zabezeknuti, možda i razočarani. Zašto ponovo Nemanja Gudej, zašto Ivan Ilić napred, Filip Kostić kapiten? Zbog čega misliš da se Veljko odlučio za te momke u Londonu? Počet ću od poslednjeg. Filip Kostić je vjerojatno naš najiskusniji fudbaler. Ne znam da li ima i najviše utakmica, najviše nastupa u reprezentaciji u ovom sazivu. Moguće između njega i Gudelja, nisam 100% siguran. Ali, tu su i godinama, Gudelj je godinu dana stariji. Da, generalno Kostić je prošao i kroz mlađu selekciju. Mislio si na sve. Da, ali generalno i u prvom timu. On je neko ko je prošao čitav sistem srpskog reprezentativnog fudbala i to je vjerojatno trebalo da bude neki omaž, da kažem, priznanje njemu. On po svojoj prirodi jeste jako uporan i brzi i onako ume da bude i konkretan. Sad, da li je vođa ili ne znam, u odsustvu Aleksandra Mitrovića, naravno. Da. Vezano za što si me pitao za Ilića i Gudelja. Zašto ne Aleksandar Stanković, zašto ne Lazar Samanić? To meni upalo u oči, čini mi se da onako Ivan Ilić je onako viši i možda je on trebalo da glumi po znacima navoda ono što je radio Sergej Milinković-Savić na Novom Zelandu. Meni to nije bila loša ideja i Ivan Ilić je sasvim dobar igrač, sasvim pristojan, s obzirom da igra u jednoj jako i vrlo takmičarskoj ligi kako je Serie A, međutim i on je imao problema s povredama i sa minutažom. Tako da, iskreno, nije mi to, ni on ni Gudelj mi nisu bili neko iznenađenje, lično možda bih izabrao neka druga kadrovska rešenja, ali na kraju kraja Paunović je sa tim momcima, on je neko ko sve vreme vidi o čemu se radi i pretpostavljam da je hteo da tim nekim iskustvom Gudelja i tim telom pod znacima navoda Ivana Ilića da parira Engleskoj na sredini terena gde je Engleska monstruozno jaka, mislim. Da, verovatno, naravno, u Španiji i Francuskoj vjerojatno najjači vezni red na sve. Upravo to. Veljko je danas na konferenciji rekao da će biti nekih izmena kada se radi o sutrašnjoj utakmici. Koje to izmene ti očekuješ? Očekujem dosta tubanja u timu. Pretpostavljam da će tu biti barem minimum 3 ili 4 izmene, možda i više. To sada nezahvalno je prognozirati. Da misliš da je to pametno ili ne? Jer ako rekli smo, a i oni su manje više aludirali na to da nama praktično sutrašnje utakmice kao kreće novi ciklus, kreću pripreme za Ligu nacija, za naredne kvalifikacije, za Euro.
Da li misliš da bi to onda bio pametan potez? Ima smisla to što kažeš. Ja i dalje ostavljam prostora za sumnju da će određeni, ne tako mali broj igrača više neće biti u tom sazivu. Na koga ciljaš, na koga sumnjaš? Ako pogledamo po godinama, pa po godinama su to Gudelj i Kostić, da. Na kraju krajeva najavljaju se i da će Gudelj da nastavi karijeru u Saudijskoj Arabiji, ako se ne varam, ili Kini. Mislim, Saudijska Arabija, što je okej. Mislim, on svaki put kad je igrao za Srbiju uvijek je davao sve od sebe. Sad, nekad je to bilo dobro, nekad je to bilo loše, ali tu ne možemo da sporimo tu njegovu želju i htenje. Filip Kostić sa doskom novog trenera i do Maxa Allegri, što je najčudnije, onako, dobio je sasvim pristojnu ulogu, tako da vidjet ćemo koliko on može da zadrži taj nivo igara. Nisam neko ko je, da kažem, pristalica podmlađivanja po značajnom navoda reprezentacije. Za reprezentaciju treba da igri najbolji. Slažem se. Onda to povlači pitanje Dušana Tadića ili ne znam... Nema smisla. Mislim, eto ljudi, vi znate, ja sam i u prethodnim klipovima govorio da u slučaju da izborimo baraž i odemo na svetsko prvenstvo, da bih voleo da vidim Tadića i Nemanju Matića barem privremeno u reprezentaciji, jer znam da bi i kvalitetom i iskustvom, naravno ukoliko bi pristali na limitiranije uloge, na uloge mentora, Stankoviću, Zukiću, Samardžiću i ostalima, ali nama naredne kvalifikacije potencijalno kreću tek za 1.5 godina. Ti ljudi verovatno neće ni igrati fudbal tada, tako da... Pitanje ko će igrati, da. Nema point. Tačno, sve zavisi, za 1.5 godina može mnogo toga se promeni, može da se pojavi neki igrač koji uopšte nije ni u okviru da bude deo reprezentacije. Pre 1.5 godina mi smo očekivali da ćemo mi proći barem jednu rundu na Evropskom prvenstvu, ali tako? Tako je, da. Pogledaj gde smo sada. Nažalost. Očekivali smo mi mnogo toga što se nije desilo, ali generalno 1.5 godina je jako dug period. Okay. Mislim da sad se postavlja pitanje, ali dobro, možda o tome ćemo pričati u narednom periodu. Šta raditi sa Ligom nacija? Neko ima ideju da se ta Liga nacija iskoristi kao priprema za kvalifikacije, neko bi to ušao u punom takmičarskom tonu, što je donekle i razumljivo. Prema tome, teško mi je iskreno da predvidim šta će biti. Generalno ima tu igrača koji će biti temelj reprezentacije. Pretpostavljam da će neko iz te generacije koje je Paunović vodio na Novom Zelandu, da će možda neko od njih više neće igrati za reprezentaciju u tim kvalifikacijama za Evropsko 28. Mislim, oni će tada imati 31, 2, 3 godine. Tako je. Ali vezano što si rekao za kadrovska rešenja na meču protiv Engleske, isto mi zapao za oko izbor Rajkovića. Na golu, Rajković, ja razumem, on ima apsolutno veliko poverenje, Veljka Paunovića. Misliš da je to bio... To je bio ključan razlog, jer Paunović je i sam istakao da je jedan od najvećih razloga zašto je došao, je da predvodi tu svoju generaciju, makar u tim nekim poslednjim godinama, sezonama njihovih karijera. Razumljivo je da Rajković je kvalitetan golman, nema tu šta, međutim, moj neki subjektivan stav je da je Đorđe Petrović kvalitetniji, igra mnogo, naravno igra u najboljoj ligi na svetu. I to igra sjajno. I to igra sjajno, tako je. I generalno imamo mi mnogo kvalitetnih čuvara mreže, to je tačno, ali imamo mnogo i onih koji nisu u sastavu, a i koji neće biti. Prema tome, to su onako neke stvari koje... Gledaš li Mile Svileru? To su onako neke stvari koje možda ljudima koji su gledali utakmicu onako bilo malo čudnije, ali generalno on je selektor, on bira, on i odgovara za rezultat. Ajde ti ovako, šta bi voleo sutra da vidiš na utakmici? Po pitanju igrača, po pitanju formacije, po pitanju pristupa, rezultata čak. Šta bi, ako postoji jedna stvar, odgledat ćemo utakmicu, bit ćemo na tribinama, ti ćeš napisati izveštaj, ja ću snimati video, vratit ćemo se kući zajedno. Šta treba da se desi da ti meni kažeš, Mare, brate, ja sam prezadovoljan zbog tog i tog? Energija. Jeste to onako kliše odgovor, ali nije da je falilo energije, ali generalno bila je u igri našeg tima, bila je onako prisutna neka učmalost, ali ta učmalost je bila rezultat
manjak informacija od strane stručnog štaba prema igračima. Igrači u pojedinim trenucima kao da nisu znali šta treba da rade. Imali su sve potrebne alate u smislu fizičke, tehničke, taktičke obučenosti, ali jednostavno nisu iskorišćeni na pravi način, naročito u posljednjih nekoliko utakmica pod bivšim selektorom. Očekujem naravno pobedu, nadam se ubedljivu, volio bih da to bude neka onako goleada, iako su Letonci prilično nezgodna ekipa, imaju Italijana koji je selektor. Sad o tim klišejima o italijanskoj školi, pa ova je stara italijanska škola, tako da i dalje taj neki narativ i dalje stoji, a i važi naravno. Želim konkretniju Srbiju koja se ne plaši, nema čega zapravo protiv Letonije, tako da to je nešto što bih ja volao da vidim. Šta konkretno misliš o našem novom selektoru i kako bi po tebi, da ti odlučuješ u Fudbalskom savezu, kako bi se ti ophodio prema njemu po pitanju ugovora, njegovog posla, autonomije u radu? Mi smo dobili neke najave da će on dobiti šire ingerencije. Kolega sa sport kluba Branko Spasović je rekao da se najavlja nov ugovor Veljku Paunoviću 2030. I da će imati veće ingerencije vezano za mlađe kategorije, što je donekle i normalno. Sad, naravno, selektor mlade reprezentacije treba da ima samostalnost u radu i tu ne bi trebalo da bude problema, naročito pred Evropsko prvenstvo za mlade. Što će biti neki izlog i za Paunovića, jer će i on tu vidjeti ko koliko može. Sad, preraspodela moći, što se kaže u Savezu, je ne uvek čisto sportska priča. Nažalost. Kao i mnogi stari u Srbiji i sve zavisi od toga koliko će Paunović uspeti da zadrži taj mehur, po znacima navoda, jer pričali su mnogi da je bilo, da kažem, lakše njemu na Novom Zelandu, jer je sa delegacijom putovao samo Milošević i Mitar Mrkel, ali čini mi se kao direktor iz Saveza tada, gde niko od njih nije očekivao ništa. Tako da su bili onako izdvojeni od nekog pritiska na kraju krajeva. Prema tome, očekujem da Veljko Paunović bude centar tog projekta, novog projekta Fudbalskog saveza Srbije, gde smatram da ima ljudi koji svoj posao obavljaju prilično dobro u datim okolnostima i mislim da im treba dati šansu. Zašto da ne? Za kraj predikcije rezultatske što se tiče sutrašnje utakmice? Biću bezobrazno optimističan i reći 3:0. Dobro, ja sam mislio da je to realno optimistično. Očekivao sam da ću čuti 6-1. Pazi, uglavnom, s obzirom na to što smo sve viđali prethodnih meseci i vrlo nekih traumatičnih prizora na različitim stadionima širom Srbije i Evrope, 3:0 bi bila onako jedna pobjeda koja bi lepo ispisala ovu generaciju od ovih kvalifikacija ovakve kakve jesu, neuspešne. A lep početak bi bio neke, nove Paunovićeve ere, nadamo se. Čekamo to ozvaničenje, saradnje na 4,5 godine, ali trebalo bi da je to. Isto. Ljudi, to bi bilo to što tiče današnjeg videa. Ako vam se ovakav vid dopao, ja prvi put snimam ovako nešto, a planiram da radim na ovaj način i u budućnosti, nebitno da bile utakmice kod kuće ili na gostovanjima, mada možda budemo imao pauzu sa gostovanjima do narednog septembra, u zavisnosti gde budemo igrali te prijateljske utakmice. Malo pre smo pričali sa portparolom naše reprezentacije, koji nam je rekao da će to uglavnom biti gostovanje. Sad, nećemo sparing. Ako gostovanja budu, nažalost, ako budu Brazil, Južna Afrika, Australija, Koreja, sačekajte neka bolja vremena. Nažalost, nismo u mogućnosti da to priuštimo u ovom trenutku. Ako se stvari promene, super, ali najvjerojatnije onda tek od septembra meseca. Kao što sam rekao, ako vam se dopao video, lajkujte, zapratite kanal i uključite notifikacionu zvonu da ne propustite novi video sadržaj za više komentara i analiza i evo, novih sagovornika kada se radi o reprezentaciji Srbije i generalno o srpskom fudbalu. Vi vaše mišljenje u vezi, kao što svaki put kažem, Veljka Paunovića, ovih kvalifikacija, reprezentacije, sutrašnje utakmice, budućnosti, čega god, šta god vam padne na pamet, ostavite u komentarima ispod. Ako ste na Twitteru, zapratite me, ako vas zanima neka moja kraća
češća misao izrečena u pisanoj formi. Link imate u opisu videa ispod. Možete zapratiti Ivana. Kako beše handle? Molim? Kako beše username? Na Twitteru? Da. Avangard. Link hoću, stavit ću njegov link i smotani. Nije naročito aktivan Twitter zbog toga, ali bit ćete... Ne vez, bacite svakako pogled na njegove tekstove na sportske.net. Pogotovo 5 u 5 ili 5 na 5. Ponedjeljkom 5 u 5. Ponedjeljkom 5 u 5, pardon. TikTok, znate, ako vas zanima neki kraći i dinamični sadržaj, Instagram loptački trenutno neaktivan, bit će aktivan, nadam se, s početkom 2026. Ali možete zapratiti moj lični. Nisam više u Londonu, ali eto, dogodovštine iz Niša i sa juga Srbije... Nije ni u Nišu tako loše, moraš da priznaš. Ima srema, nije. Evo sad idemo na neko, šta smo rekli, junetina ispod Sača. Junetina pod Sača. Idemo da se najedemo ko ljudi, popijemo neko pivce. Se opustimo. Da se opustimo i sutra utakmica. Kao što sam rekao, ljudi, pozdrav sa Čaira, to je to, vidimo se sutra. Svako dobro.